O ovome nikada nije govorio javno. Darko Lazić mesecima je odmarao nakon saobraćajne nesreće koje je doživeo i nije se pojavljivao u javnosti. Međutim, smogao je snage i po prvi put se pojavio u javnosti kada je otišao na sahranu Šabana Šaulića. Priznaje da nikada sebi ne bi uprostio da nije otišao da mu uputi poslednji pozdrav. Ja tad nisam ni smeo da budem na štakama, tad duže od par minuta na dan. Znam samo da sam rekao, idem, neću moći da ga otpratim do groba, ali ja moram da izvinim porodici za saučešće i da se oprostim od njega. To je bilo jače od mene. Ne bih mogao da podnesem da nisam otišao, ne bih sebi oprostio, prisjeća se Darko Lazić. Darko Lazić je bio gost u emisiji Sceniranje i tom prilikom je otkrio da se Šaba naljutio na njega nakon što je doživao saobraćajnu nesreću. Toliko me je nagradio, jako je bio ljut na mene i baš me je iskritikovao da sam ja samo spustio glavu, nemam što da kažem i sve što je rekao bio je u pravu. Svaki njegov savjet pamtim, ali uglavnom me savjetovao oko pevanja, to ću najviše pamtiti, prisjetio se Darko Lazić.